Ja sam Luka. Ja sam Duje. Pa kao Ovaj ima YouTube kanal. I sad On ima YouTube kanal. Okej. Nemoj jako, molim te, imam tutu. Okej, prvo ja Duj. Prvo Duja. Prvo zvoni. Ajde, prvo. Čekaj, nemoj jako da mi ne odluči. Neću jako. I ljudi, radimo snap. Ajde, Duja. Ušlo ti je uho! Je mi uho? Izvode se na branju. Evo tu puno šlaga po podu. Pari kao Playboy Sex Dungeon. Ajde, ovdje. Ajde, daj! A čekaj! Duje, debil! Pari da su bili u jeftinom motelu. Pa i dati da ga imaš. No zato ću sad. Luka, snimaj! Ja sniman, jesam. Ovo snap! Evo ga, je li strip? Pari kao da su bili u jeftinom motelu. A, moja patika! Zvone, vidiš li šta si vidim? Vidiš šta su mu napravili? Okej, gotovo! Subscribe-ajte meni, njemu, na kanal, ali uskoro će dobiti, ja mislim. Hoće nas zaustaviti! Fuck!